Ne čuješ? Ko vama komandant? Ovo je narodni poslanik, recite mu ko je komandant. Ko je komandant? Šta vi nama sprečavate? Gdje piše da ne se šeta svojom zemljom? Momci, znam da izvršavate naređenja. Da možda dođe neki komandant ovdje. Dobro, ajde, pusti, ajde. Ovo je narodni poslanik, Ajde. Jel na narodnog poslanika tako? ne dirajte Će poslanik. doći neko da razgovara? Dobar dan. Neće ovaj. Prati Majke Brganović, Ministar Milanović, Mihajlo, 2016. Majke prvi zna gdje povrede koje zadobri za tiču, Pomara, Takvić, Njena Vrša. Hoće se obratiti narodnom. Čekaj, Sačekajte. Dobro. Nismo nas dvojica imali ni problem. Zapravo ja jesam s tobom. Krenuli smo da premeštamo pozicije, počeo proboj dole. Ima tu 6 lica, za Sofije pod kontrolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 5. O, zar se i to može? Nije im dovoljno. Treba im 15 na to. Radio te stvari. Znači onda njega da čekam pa. Pa sam, brate. Dobar dan. Ja sam narodni poslanik Aleksandar Jovanović, neki me zovu i Ćuta, možda me znate. Znate, mogu da se legitimišu, ako treba? Nema potrebe. A vi ste? Tehni oficir da vas rukovodioc. Ime i prezime. Snaga za intervenciju. Da vas pitam nešto, šta vi sad radite ovdje? Šta vi stojite ovdje i gledate? Doći će neko ko je nadležan da vam da odgovor na to pitanje, pa možete njega da pitate. Znači, do tad zabranjen prolaz ovdje, jel? Jeste, trenutno se izvode radovi, nije bezbedan prilaz. Gdje piše da se izvode radovi? Gde je tabla? Sačekajte. Gdje to piše? Šta vi obezbeđujete? Gde je tabla? Šta obezbeđujete? Zašto nas sprečavate da prođete? Odgovorio sam na to pitanje. To nije odgovor, Vi izvinite. rekli šta, zašto vi nas sprečavate A ovdje? jel imate vi ime i prezime? Broj službene značke i tako dalje. Na šta ste dužni po zakonu o policiji da budete obeleženi? Ili da progovorimo na kineskom? Kuda i vi nas matite, jel to? Ne možete da prođete, ograđeno je gradilište, Gdje je opasna ograđeno zona, gradilište? znakovi Gde stoje piše da je sa onim- opasna zona? Jer ja sa vama razgovaram i sa kim. Evo, Ja sam- ne mogu horski da razgovaram. Ok, evo, sa mnom ja sam razgovarate. navikao da imamo predstavnika jednog koji je dovoljno snažan, Evo. jak da može sa njim da se razgovara. sa mnom. Dobro, ja nisam ne ni mogu snažan horski nijak, da ok, razgovaram. razumeo sam te. Verbalno, pozicijom i ostalo. Ok, Hvala. ja sad, znači mi razgovaram. Ja te pitam gdje je ovdje gradilište? Gdje je tabla za gradilište? Gdje je dozvola za gradilište? Šta se ovdje dešava? Sve je obeleženo Gde? u to koji su radovi Gdje je firme. obeleženo? Vidi se oznaka kad priđe. Izvođenje radova i da ne bi došlo do ugrožavanja bezbednosti ljudi koji su slučajni prolaznici koji šetaju i dolaze u tu zonu. Znači vi sad obezbeđujete gradilište. Obezbeđujemo gradilište, nebezbednu zonu u ovom momentu. Zašto je nema? Gdje je gradilište? Ja ne vidim tablu. Gdje to piše da je ovdje gradilište koji mi stoji? Kad šetaš gradom, ne smeš da prođeš pored gradilišta. Ajde, pokažite nam gdje je gradilište. Evo, ljudi se šetaju ovdje. Nije proboj, bre, nemoj da pričam, bre, kakav proboj. 10 na 1. Čekaj, kako mogu kaj savrši ovdje dole?
ljudi dođu, sad pokušavaju da prođu, šetaju. Gospođo! Izvinite, gospođo! Jel možemo malo da pecamo i mi kod vas? Jel možda uđemo da pecamo i mi s vašim mužem malo? Ne dodirujem ja ništa štit, druže. Ja hoću da idem da pecam. Zabranjeno, ne vidim kako čovjek peca. Stvarno. Dobro, ništa, ajmo sad malo van. Ajmo, za mnom. Idemo polako. Petamo šumom, nek upoznaju našu šumu, oni ni ne znaju gdje. Štitimo drvo, evo policija štiti drvo. Od nas. A tamo seku drveće. To je baš lepo. Nije proboj, druže, nemoj da pričaš tako, niko ne probije. Mi se samo šetam. Ajmo malo dole. Ajmo. A evo dole, možemo. Odvuci bat. Drvo, neka. Tako, ne može da prođe. Tako, A što ne može da prođe? nije tamo da nastrada, ne možete da prođe. Pa to je moj izbor da li ću da nastradam. Vi ne odgovarate za mene. Ostavi Lazara, ej! Pa zezam se bre ljudi, pa stanite. Ostavi Lazara! Dobro je, u redu je. Dovedi Lazara. Laki! Dečak, u redu je, doći A će ono. ima ovdje pecaroš, Pa da. tu. Jel mogu idem da pecam? Ne vidim da imate pribor. Daće mi čovjek da pecam. Pa nemate ni vi kablu. Eno ga, to je ovaj čovjek ispod dole. Sa ženom Ne, pecam. mogu ja samo s vama da razgovaram. Evo ja i s vama Bez razgovaram. dobacivanja, bez suvišnih Pa ne mogu ja se komentara, da bez znam ničega. ko će dobaci, ja s vama pričam. Dakle, Molite čovjek kao i ja, moji ljudi. kad što tamo mogu da sam- pecam ja dole s čovjekom. Evo ga tu iza vas, čovjek peca i žena mu tu došli na čamac. Može se peca? Neću. Neće be, nemoj širiš. Ako može se peca, koji ljudi što pecaju, dođemo do njih. O, evo, nemoj da širiš. Kuraz, Zašto mašina radi van ovdje? Sve u redu, drugari, sve u redu, sve u redu. Vidite, Ono gospodine, ti je za prijateljstvo rešeno. Ono ti je završeno. može to malo da se ubrza, imamo ovdje već određen veći broj rukovodioca okupljanja, vođu skupa. Jo, dođe mi da i ja stanem u kordon, da štitim ovo. Pukovniče, ti si vođa skupom. Boro, nemoj. Forsiraj gore! Au, Ajde! Idemo! Ajmo! Ajde ljudi, šume! ajmo aplauz, stižu dodatne snage. Idemo jedan aplauz. Jel to baš dron leti gore? Tako. A ne ide olovka uz futrolu za pištolj, to je već. Ne šlapiš liniju, držiš reaktivnu distancu. Čujete šta je rekao?
Šta je brade? Bez vojske neće ići. Malo vas. Jel vrijedna ta dnevnica, momci? Jel vrijedna ta dnevnica ovoga? Ide u live. Da. E, Oljače, nema ništa lepše ako te probudi Oljače. Kad te provodi Oljače, da. Vrati se Sveti opušten. Šta? Vrati se Sveti opušten. Ajde vamo. Da pokušam da se maskiram da me ne vidi. Može, na snimak sa aparatom. Alo bre, ne prelazi dole tamo! Mladene! Mladene, Mlađo! Šta radiš? Nema da prođe. Ne diraj me štitom. Koji ti mi? Ajde mi prezi. Ej! Alo! Kažeš? Ovim ljudima je prestane da se zaradi. Šta obeto hoću da prođe? Evo, hoću da prođe. Oj! Ej! jebi ga druže, nas dvojicu ostaviše same ovdje. Nas dvoje, nas troje. Nas troje sada. Da. A vrati se. Aj malo to lepšim tonom ako može. Aj vratite. Ovdje štitite. Kriminalci štitite kriminalce, evo. Da. Platit ćete vi za svaku jedinu. Komando je već 3 dana, ja ne znam gdje spava. Ajde, bebo da im kažem. Dodirujete me. Tvoja šuma. Dodirujete me štitom, ja vas ne dodirujem. A ko će uhapsiti gospodina koji je juče našeg kolegu udario po oku? Gde vam je taj kolega? Momak je juče mogao bez oka da ostane. Vama se obraćam, vi ste komandir. Hoće li biti unutrašnje kontrole, hoće li to lice odgovarati? Ili samo odgovaramo mi kada branimo životnu sredinu? Od kriminalaca i lopova, koje vi sada branite. Ne, one i nas brane kobajage. Ne daj Bože da je to ne brane. Da se ne povredimo od njih. Zato i tako stavljaju tako brane. Može jedan aplauz. Još jedan aplauz. Ajmo, momci, ajmo. Bravo. Idemo to življe malo. Ajmo. Ajmo živo. Još jedan penzioner. A, izvinjavam se. Nemoj da se, a pa imamo već udarnu grupu. Ima i dve penzionerke. O, zar je moguće sad i borbeni šlem? Aj mi da te prijavim. Evo me. Sa šlemovima, to je... Pa baš to, to sad su već šlemovi, to je... Šta je sljedeće? Intervencija. Jedan bestrzajni top. Duže mili za motore. Ne morate. Naopako je štit namešten, molim te druže.
Okrenuti nećemo da prolazimo. Mala policija je. Kasnije ćemo mi u proboj, polako, nećemo još. Biće kasnije proboj, možda odmorite malo. A u kakvi su ovo šlemovi koji su prlete i ti? Su najstariji ili su najnoviji, ja sad ne znam. Ovi su šlemovi koji su otpisani. To crveno je plavo, nekako. E ti bi mogla ovdje se provučiš, kao veve. Neće ona. Šta je? Gde si kre? Glavu gore, šta smo rekli jutro? Gotovo je. Mislim, malo više. A imaju i ovi više, oni okupni štiti malo. Da vidi ovdje tamo, oni modernizovani. A vidiš onaj... Da. To nam treba. Odavno nam se niko nije ovako radovao i raširenih ruku nas dočekivao. Svi budemo dobili kancere, možda nas i setovi mladi ljudi. Evo gosti došli. Evo, stižu gosti. A što njega puštate tamo da forsira rukava? Forsira rukavac. Pa evo, malo se igramo, danas bit će još. Ma evo i trčkaraju, skidaju kile ovdje kroz šumu, a? Bit će najvjerojatnije nedelje. Sad, jebi ga, mene prcu. Pa prcu je nedelje. Kuki. Pa ja kažem, to još jedan šator. Intimizacija sa pripadnicima interventne brigade. Pojačaj i ovo. Čista intimizacija. Ja vas volim, Briže. Vi ste naša narodna policija, mi vas obožavamo. Što ste takvi prema nama? O jebote, čime se vi bavite? Mogu da stavaju šampu, ali moraju da kuvaju i da čiste. Znate kakve duške i vreće imamo? Ja mislim da je to slučajno da je, jel da? Gospodine, Znamo mi ovo. komšija, Ajde da vam pokažemo kuda smo prolazili. treba se pomogne nešto, komšiji. Je li Boro, ako se skinemo pa preko Dunava ono? Da preplivamo, da. Šta će biti onda? Narušavam granicu između Bačke i Srema. Dočekat će nas sremski rendžeri. Ali to je sredinom toka. To je zajebano. A možda nije katastarski, znaš. Ti gledaš na državne granice. Pa ja gledam isključivo. Imamo. Daj čamce, druže. Ne mogu da brane. Imamo sa topovima. Ne, ozbiljno. Imamo čamce. Znaš da je vojska izašla juče s Šamca? Gde? Da brani ogradu sa strane vode. Drži ovo. Samo butlja i... Nešto me... Stanite tamo se... Vidiš što se nasmija, Svaka čast mi omila ti u osmih. Ja volim znam svoje imena. Dođem još nećemo, jer hoćeš onda da se pijem. Ovo ti je Mile Dragić šlem. Takozvani Fric. Dobar šlem.
Čovjek meditira, voli ga džok. Vojvođansko-budistički ono. Na staroj granici sam se tu Čovjek meditira. Znaš, Boro, 3 dana jedan i spao. On komanduje, samo to radi. Ali vati, boli kada. I ne ide po 10 sati u WC. Srdiću, ti si ubačen, svaki put prođe. razmišlja malo, jebi ga. A što i ne? A ne, pa A što bi? vidi trouglovi. Sad mi tu kao stojimo. Ćeš nešto da kažeš? Ne. Sve se vidi. Pa sve se vidi. Boro. Ali ništa, razumijem. Možda levitiraš, druže. Čekaj dok. Aha, onaj video, da. Malo opušteno. Aha, da. Ajde. Šta? Gdje si, budi? Kako se dosetili, ovo je novo sada. Neće privatno obezbeđenje radi. Majke mi. Da, cirkus pravi. Danas imamo sad 2, 3, po 10 ljudi. Mnogo. Mnogo. Može bre, a tu svaki čanov. Imao sam čanov za 10 ljudi može staviti. Ima i onaj Bojan Nikolić jahtu. Ne bre, običan ovaj Smederevac. Da ga pozovemo da dođe sa jahtom. Može. Da izađu fancy ovi ekolozi. Možemo se slikati, druže? Nisam nešto fotogeničan. Nema veze. Kako veze to ima? Nije fotogeničan. Uradimo ja. Oni neće ni da pričaju s nama. Evo vidim na mrežama da navijači to. Ja ne znam.
Kako je Ajde u ozbiljnu grada, momčiće, stavljamo. Opa! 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 Ali oni su nas dragovali. Da ponesemo rukavice, ponesemo džakove, Malo, stani sekund razmisli, ja? Što onda da početi da vidite slike, da vidite? A što ako hoće da mi zove ovako? Ali zašto onda ograda nije ovde postavljena? Ovo je prostor slobodan. Eno i ljudi šetaju tamo. Ako dođemo sa druge strane, možemo da uđemo, je li tako? Budili su me jutro, stavao sam mislio da... Ne, naredio je kod policiju njemu kao, znaš, ovaj skupo kopa, mošaka. Ne. Nije sramoće, daj. Ode. Bravo, Brane! Dobili smo naređenje da pojedince puste ako prođu, a ako krene onda njih. Samo na pojedinac. Ovaj bi jedna čekao da ja probim. Ajde na našu stranu. Ajde na našu stranu, bacite više te ptičovice. Da se iskupim za rakiju. Благодарим. A, ako imaš kacigu, isto možeš da prođeš. Ne mogu da stanu uz narod kad nas ima 30. Kako da skinu uniformu? Kad nas bude 30.000, onda će da Sad je skinu trenutno situacija valjda da spane. mirna. S jedne strane kordon, s druge strane smo mi. I Ima ovdje ispuštanje za neki glava. period ću prekinuti live,